momci, voj uzeć vam još malo vremena, momci i djevojke. Danas je tu s nama jedan meni baš drag momak što sam ga zagotivio. Upoznali smo se prije neki možda 2 mjeseca. I baš smo ono na prvu ko da se namo 20 godina. Svi znate, do neki dan prije, ne znam, nija par dana. I ja sam milionku napunio na pjesmici, a i moj brat Igor, loš sin i Tsunami su opucali milionče, što bi se reklo. S nama je tu brat Igor Buzov. Igore, dobro došao u razinu, moj lijep. Bolje vas našao, pozdrav za sve gledalce Imperija TV-a i sve gledalce Game Time-a i pozdrav naravno za tebe, brate moj. Hvala ti puno, brazer. Šta ima, kakav si, dobro sve? Dobro je, brate, hvala Bogu. U treningu si, vidim, pičiš se. Pomalo. Dobar si, pomalo. Onako ljud, mislim, ono... Ne, samo treba govoriti pomalo, ono tamo jest. Pogiblja. A uživo kad ga vidiš, ja, brate moj, bilo, rekao bi svašta. Tu. Igore moj, čestitam ti ovako, evo, uživo. Hvala, brate moj, također, hvala, da i bude puno, 100. Da i bude zajedno, ako Bog da, brazer. Ako Bog da, sigurno. E, što se tiče... Moram li baš blizu ili... O, eto, kako godoš. Normalno, može. Reci, brate moj. Mislim, ne bi ja... Ruka na vam, to je to. Reci, što se tiče igrica, da te čujem, u čemu si igraš, ni šta je se u tom fazonu. Brate, igram Warzone, Call of Duty-a. To mi je baš ono, znači, igram non stop svaku noć, ima nas ekipa, par, brate. Maja. Non stop smo tu. Ovo ostalo manje više. Da, kad smo bili onda gore, inače, ljudi, da pohvalim, mislim da kažem, salon je poti, znači kao što vidite, sve čista lica, to sve ide, tako da svi zaprate. Salon je poti. Salon je poti nova. Tako je, salon je poti nova, ja se izvinjavam. Jo, meni, a dobro, meni je samo jedan salon to je poti, pa to je to. Više. A ja, nokti se radi, sve radi, pedik... Još malo kažu, hoću da pedikir, manikir, krijeli, hoću... Šta fali, brate, što da ne? Naće mi crno ispod nokta, ja. Šta bolam... Bruka, brate, ne ruka. Tako da, ljudi, moji, gore smo mi baš pričali sa Anelom, također iz Imperije, i malo smo se smijali. Pozdrav ja, za brata Šabu. Pozdrav za brata. I ja njega pitam, rekao, pa kakav je, rekao Igor, na kaj pusti ba ja to sve, kaže, kerijam ovo, ono... A ne, brate, kontaš... Sad diži me, znaš ono, diži me, evo me vamo, sakrio sam se, diži me, eto to ti je to. To je to. Da mi reci, kakav si u razredu što se PlayStationa tiče, si igrao ikad? Pa, jesam, brate, od malih nogu, Maja. Znači od keca do zadnjeg, uvijek, brate. Jesi li vidio PlayStation peticu? Vidio sam, ali nisam još imao dodir, brate. A onako, na pogled je brutalno. Pa činim se top, boga me. Igore, pogotovo što se tiče ovih igrica, šta igram. Da. Pucačina i toga, mislim da će biti baš onaj unapređenje. Kakav si, da mi reci, u futbalu? Pa nisam loš, dugo igrao, ali nisam loš. Pošteno. Imam za tebe danas jedan challenge, onako malo jači. Pa ja znam šta se mene odsprema. Eto. Ja sam svjestan. Svjestan se. Znači, ne igraš protiv mene? Znam, sve znam. Pošteno. Ljudi, danas ćemo gledati našeg brata Igora. Igrat će protiv, normalno, naših vice, pace, puce, prvaka, brata Zeusinja, svi znate vrlo dobro ko je brat Zeusinjo. Tako da, je spreman, Igore, moj cič. Pa spreman, sad vas da spreman, brate, šta god da je. Pa boga. Kako volim ovakve ljude, majke moje. Idem odmah da ne gubimo vrijeme. Hajde malo da vidimo. Danas Igor, brat i Zeusinjo pucaju. Hajde.